Gospodin Pujača, ja ne znam ko je sad nezadovoljniji. Vaš kolega nije zadovoljan. Mi naravno nismo zadovoljni jer se igralo kod kuće. A vi? Ja nisam zadovoljan ulaskom u utakmicu, to sam rekao igračima. Mi smo počeli da igramo tek kad smo primili gol. I s tim da ne mogu da budem zadovoljan, dizali smo se tokom prvog poluvremena. I mislim, drugim poluvremenom mogu da budem zadovoljan i rekao sam igračima, bili smo hrabri jer dosta smo rizikovali jer nismo imali šta da izgubimo. Izlazili smo visoko, puno prostora, te šanse koje su oni napravili samo zahvaljujući iz tog našeg rizika. Imali smo i mi svoje šanse i nekoliko puta smo bili, sada ne poimence, ne brojim, mogli smo da dođemo do pobede. Imali su i oni. Imali su, ali rekao sam iz kog razloga. Iz kog razloga? Zato što su im ostavili puno prostora. Tako je. Mi i dalje imamo tih kadrovskih problema. Moramo da budemo realni. Danas nam je falilo isto nekoliko igrača. Pomešana su mi osjećanja, ako hoćete da odgovorim direktno da li sam zadovoljan ili nisam zadovoljan. Ali ovo je ozbiljan protivnik, oni su među tri ekipe u ligi, uzeli smo bod, moglo je da bude i drugačije, ne trebamo sad puno da se osvrćemo i da razmišljamo šta bi bilo kad bi bilo, treba da se okrenemo već sljedećoj utakmici i da nastavimo da skupljamo bodove.